U novom izdanju poljepredne emisije Agroča saznaćete kako protiče žetva ječma i kakva će biti ova proizvodna godina za proizvodjače ove žitarice. Također imaćete priliku da čujete koji su prvi prinosi ovogodišnje uljene repice. Otvoren je prvi samouslužni štand u novom ITB-ju. Direktorica zemljaradniške zadruge Jukobi Gejci Torak dobila je značajno priznanje. Snimit ćemo festival Rakije i ukrasne šivine na Pile Festu. Više o ovim i drugim temama pogledajte u subotu u 17.00.